Visoki vodostaj reka, kao što znamo, izazvali su velike probleme u Evropi. Povodom toga, gost Novosadskog jutra je direktor Hidrobiroa Novi Sad, građevinski inženjer i izumitelj Rade Milutinović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, za početak da kažemo, vi ste pre dolaska u emisiju otišli jutros do Dunava i da nam kažete šta ste zabeležili. Vodostaj u Novom Sadu je jutros 572. Eto, imamo informaciju iz prve ruke, svežu, dakle. A vi ste proteklih nekoliko dana boravili u nekoliko zemalja koje su bile uzvodno od nas, odnosno koje su uzvodno od nas. Pa recite nam, šta je bio direktan povod za ovo vaše putovanje? To putovanje je bilo u stvari putovanje u susret poplavnom talasu koji se formira u Srednjoj Evropi i putuje ka nama. Ja sam prošle srede, znači 5. juna, otišao jer se 6. očekivao vrh poplavnog talasa u Bratislavi i onda sam naravno obišao i gradove koji su se spremali za taj talas, a koji su nizvodno od Bratislave. Znači, Bratislava je bila najuzvodnija tačka na Dunavu do koje sam išao. A koja je bila najviša tačka u Bratislavi? U Bratislavi se javio vodostaj Dunava koji je bio 1031, to je 41 cm više od najvećeg zabeleženog vodostaja tamo. I to je bilo interesantno vidjeti. To je bio cilj mog putovanja, da vidim šta se radi, kako se radi u tim zemljama uzvodno. I kako se brane, jel' da? Da, kako se brane, jer to je situacija u kojoj svi izvade sve što imaju na raspolaganju i to primene na najbolji način kako to mogu da primene. E, to je bilo interesantno vidjeti, uživo. Evo, i naši gledalci će sad imati priliku to da vide. Vi ste nam doneli fotografije sa tog puta, pa evo da krenemo. Kako se u Bratislavi brane od poplava? Bratislava je imala nekoliko prethodnih godina, od 1999. u 2002. i 2006. godinu su imali visoke vodostaje i oni su se veoma dobro spremili. Imaju najmoderniji sistem. Evo, sada vidimo slike na ekranima. Imaju najmoderniji sistem sa tim aluminijumskim talpama. Taj sistem je primenjen i kod nas ovdje u Novom Sadu, naravno ne ovako masovno kao što je to urađeno tamo. Taj sistem se pokazao vrlo efikasan. Ovo je jedno mesto koje sad se prikazuje, to je jedno od najkritičnijih mesta koje imaju na toj odbrambenoj liniji u gradu i 2002. i 2006. godine to je bilo problematično. 2009. godine su to rešili, podigli su betonske zidove koji su vrlo efikasni i na te betonske zidove su postavili ovu mobilnu opremu. Tako da, to je bio jedan sistem i to je urađeno u Bratislavi, za razliku od nekih drugih gradova u Slovačkoj u kojima su primenjeni. Vaše putovanje se nastavilo, dakle, posetili ste još nekoliko gradova, je li tako? Da, ja sam bio u jednom gradu koji je u stvari Komarno i Komaron. Komaron je u Mađarskoj, Komarno je u Slovačkoj. Gledao sam kako se oni brane, odnosno kako se pripremaju da dočekaju taj poplavni talas. Komarno u Slovačkoj je vrlo interesantan grad za nas u Novom Sadu zato što se tu uliva reka Vah. A opet u Vah se uzvodno uliva nek mali Dunav i uliva se jedna rečica Nipel. Tako da po svojoj lokaciji veoma dobro podsjeća na Novi Sad. I to mi je bilo vrlo interesantno da vidim. Oni su primenili tamo jedan vrlo efikasan sistem za zaštitu grada. Podigli su veoma visoke betonske zidove. Znači, na jednom delu prema Vahu ti betonski zidovi su preko 3 metra i vrlo su ovako stabilni i ostalo im je bilo samo na jednom mestu da zatvore prolaze u tim zidovima. Onda imaju pristanište u Vahu na Dunavu. Tu su primenili stari sistem zaštite grada, ali to pristanište ne štite. Tako da pristanište je ovog puta bilo poplavljeno. Inače, što se tiče Slovaka, odnosno Slovačkoj, je bilo problema uzvodno od Bratislave. Ja sam hteo da vidim i taj grad jedan, to je grad Đevin. To je grad na ušću Morave u Dunav. Njega nisu uspeli da odbrane i on je poplavljen, dugo je bio pod vodom i bilo je nemoguće, bio je potpuno osječen od sveta. Tu samo su uspeli, vojska je uspevala sa svojim transporterima da dođe. Tako da Đevin na ušću Morave nisu odbranili. Što se tiče nizvodno od Bratislave, bio sam u Đeru. Đer je grad u Mađarskoj koji je vrlo interesantan, odnosno hidrotehnički komplikovan, zato što se u Đeru sastaju reka Raba, Rabica i neki mošonji Dunav. Znači, sve te reke se skupljaju praktično na teritoriji Đera i oni imaju vrlo jedan razuđen sistem odbrane. I meni je bilo interesantno da vidim kako će oni u gradu to da primene svoje sisteme odbrane, tako da sam i to video. I to je bilo interesantno. Postoje razlike između tog. Svako se brani na svoj način, svako ima svoje prioritetne načine odbrane
I naravno, i jedni i drugi, i Mađari i Slovaci su se odbranili od ovog poplavnog talasa koji je za njih bio najviši ikada do sada, odnosno najveći talas koji se ikada do sad javio. U Budimpešti je bio 31 cm viši nego što je maksimalni do tada. Da, pomenuli ste o Bratislavi za 41 više nego ikada do sada zabeleženo. A evo recite mi koji ovi sistemi odbrane, koji sistem je sličan ovom našem Novosadskom, od tih koji ste videli? Da. U Bratislavi je primenjen taj sistem sa tim aluminijumskim talpama. On je potpuno isti sistem kakav je gore. On se gore pokazao vrlo efikasan i naravno oni su, što je karakteristično za Bratislavu, oni nisu čak ni postavili sve te talpe na svim mestima koja su pripremljena za postavljanje. Mislim da su ostavili čak veliku rezervu, to je ono što treba dobro razmisliti, veoma veliku rezervu su ostavili da mogu da podignu u nekom periodu, ako se to pokaže kao potreba, da mogu postaviti te talpe i da mogu taj sistem namontirati. To je ono što je karakteristično. To je isto karakteristično bilo u Komarnu i tamo imaju veoma velike rezerve. Znači, oni su spremni da sačuvaju i Komarno i Bratislavu od tih velikih voda. Posebno to staro jezgro grada koje je imalo negativnih iskustava sa poplavama. Pa kako se taj sistem pokazao? Pokazao se odličan. Mislim, to su bilo samo na par mesta neka procurivanja, ali to je potpuno beznačajno. Pokazao se odličan sistem. A taj sistem je sličan ovom našem, je li tako? U stvari, isti sistem kakav je primenjen kod nas na Keju. Ja ne znam da li je kod nas na Keju nabavljena oprema za svih 4 km i 170 metara pored kanala i 2 km i 139 metara imamo pored Dunava, ali znam da su taj sistem se primenjuje kod zatvaranja tih prolaza u Kejskom zidu. Znači, to je taj isti sistem i vrlo je efikasan gore. Evo, a šta možemo da kažemo o današnjim vodostajima? Kao što sam rekla na početku, vi ste nam doneli svežu informaciju. Visina vodostaja Dunava je trenutno u Novom Sadu 571 metri, je li tako? Evo šta može da se kaže kod nas. U stvari, procena koliki će vodostaj biti, to je znači Dunav raste. Procena Hidrometeorološkog zavoda da će on biti negde oko 635 do 650. Moguće da će biti i veći, ali taj vodostaj ne bi trebao da napravi nikakve probleme kod nas. Iz prostog razloga što se tek na 700 proglašava vanredna odbrana od poplava, a mi smo, na primjer, imali 2006. 744, imali smo 2010. 694, što je više nego što je procena da će ovog puta biti. Znači, gledano po tome, ne bi trebalo da bude problema. Naši nasipi su dimenzionisani na vodostaj 800-tina. S tim što je ostavljena rezerva 120 cm iznad, znači praktično kota krune nasipa odgovarali bi vodostaju 920. To je neki vodostaj koji je praktično, ovo sad ne treba ni pričati o njemu, ali znači naši nasipi sigurno ne mogu biti preliveni. Drugi element sigurnosti je da li je telo nasipa, odnosno konstrukcije nasipa, da li su one dobre. Procena je, ako nije došlo ni do kakvih oštećenja, da su konstrukcije dobre. Znači, ni tu ne bi trebalo da bude problema. Treći element sigurnosti, kako je tlo na kom su nasipi. Pošto su ti nasipi na takvom tlu izdržali već više vodostaje od ovoga, trebalo bi da i to bude u redu. Znači, ne bi bilo logično očekivati neke velike probleme, mada sa Dunavom uvek treba biti oprezan. I zato je, kada se dođe u ovakvu situaciju da takav vodeni talas dolazi, onda treba jednostavno biti mobilan 24 sata. Naravno, Vode Vojvodine to i rade. A prema vašim procenama, koja će biti visina tog poplavnog talasa koji nam dolazi? Pa, procene su u stvari procene Hidrometeorološkog zavoda. Procena je za Novi Sad oko 635. Moguće da vam bude i viši vodostaj, ali ne verujem da će biti mnogo viši. Čak i da bude preko 700, to još uvek 700 je tek nivo pri kom se proglašava vanredna odbrana od poplava. Tako da ne bi trebalo da bude problema oko toga. Dakle, mislite da smo ipak bezbedni što se poplava tiče? Znači, bezbedni smo, mada ima nešto šta treba... Naravno, tu je uvek faktor nepredvidljivosti, je li tako? Znate, došlo je vreme ovih klimatskih promjena i sad kada pogledate, znači od 2009. godine mi šesti put imamo vodostaje preko 600. To je već upozoravajuće. I te promjene su lagane i one mogu da zavaraju. Znači, dolazi jedan ozbiljan period kad su poplave skoro sigurne. Znači, jednostavno sa klimatskim promjenama velike vode će biti još veće, male će biti manje, tako da treba biti vrlo oprezan sa poplavama. One su skoro izvesne. Pokazalo se da je sad, znači, prevaziđeni su stogodišnji nivoi uzvodno od nas. Znači, oni su se dobro zaštitili, mi smo sljedeći na redu.
Tako je. Ali vi niste samo stručnjak u oblasti upravljanja poplavama, nego i izumitelj na tom polju. Pa recite nam evo ovom prilikom o kakvom se izumu radi. Radi se o univerzalnim konstruktivnim elementima koji u stvari služe, mogu da služe kao mobilna odbrana od poplava, odnosno sistem za mobilnu odbranu od poplava. To su betonski elementi koji bi sad, ako pogledate ove fiksne zidove koji su postavljeni u gradu. Imamo i na ekranima. Evo, ovo je jedna fotomontaža, znači ovo je primjer, ovo je na Novom Beogradu kod hotela Jugoslavije. Sad treba se pojaviti kako bi izgledao taj postavljeni zid. Znači, oni imaju sve elemente betonskih zidova, a mobilni su i što je najvažnije, oni se skladište na mestu gde bi bili primenjeni. Znači, tu nema nekog velikog transporta i imate u stvari veliku brzinu montiranja linije koja je vrlo stabilna i sigurna. Eto, to je... Šta ovi blokovi, dakle, mogu da urade? Ovi blokovi, u suštini, u najvećoj meri treba da zamene primenu džakova na ovakvim mestima. Znači, oni jednostavno, to su vodonepropusne barijere i vi praktično kad postavite tu odbrambenu liniju, za toliko ste nadvisili postojeći nasip ili tu neku visoku obalu ili ste napravili ste barijeru na nekom putu, na nekoj ulici i omogućili ste da taj deo iza bude zaštićen. A ima li interesovanja u inostranstvu, ali i kod nas za ovakvo rešenje? Pa da, ja sam ostvario određene kontakte. Naravno, ovo nije pravi moment da se o tome priča, ali kada prođe ova poplava, ovaj poplavni talas, onda će se nastaviti, svi će videti gde su, šta su uradili dobro, šta im je slabost. I to je osnovna osobina da kada ovaj poplavni talas prođe, ne treba ga odmah zaboraviti. To je nešto što je karakteristično i za druge i za nas. Čim prođe poplavni talas, svi odahnemo i probamo da ga zaboravimo. Međutim, tada ostaju veliki poslovi da se urade, da se sva loša mesta koja su u toj odbrani uočena, da se ta mesta eliminišu, da se poprave ili da se primene novi sistem. Ovo je jedna od mogućnosti da se primeni taj novi sistem i da sledeća velika voda kada dođe, da praktično taj sistem bude isproban, da se sa njim nešto reši, da se smanji element ljudskog rada, da se smanje troškovi odbrane itd. Mislim, ima dosta prednosti. Svakako uvek može da se unapredi sistem. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i što ste bili gost Novosadskog jutra. Hvala vam.